Na svega 50 km od Beograda, podno Kosmaja u selu Rajkovac, nalazi se pravi biser za sve ljubitelje vina. Vinarija porodice Pantić. Na ovim zelenim obroncima Kosmaja, gde su se i Rimljani bavili vinogradarstvom, članove naše novinarske ekipe nedavno je dočekao jedan od protagonista ove priče. Te ga odmah upitasmo kada su i zašto Pantići rešili da uplove u vinogradarsko-vinarsku avanturu. Moj deda je imao svojih nekih 50 are vinograda i ja od malena sam dolazio tu, pomagao dedi i odatle nastaje ta ljubav prema samom vinogradarstvu. Onda smo otac Zoran Pantić i ja odlučili da proširimo taj vinograd i krenuli smo 2013. prvi zasad od 2 hektara, pa je onda se tako posle kako je išla godina, tako su se i širili. Trenutno imamo nekih 7 hektara vinograda. Od sortimenata imamo tamjaniku, imamo belu tamjaniku, imamo chardonnay, merlot i cabernet franc. Na tih 7 hektara uglavnom se proizvede, reče nam naš domaćin, oko 30.000 litara nektara bogova, kako u narodu vole da kažu. A kako je poznato da je u vinu istina i da kada se vino toči i reči se brže izgovaraju, Pantići su domišljato odebrali imena za svoja vina. Sad je slogan vinarije priči nikad kraja. Tu je, znači, dijalog od Merloa, monolog je Chardonnay, dogovor listo Rose Merlo, tamljanika Bela je trač i imamo 2 barika, presto crveni i presto beli. Na WC Vijena smo usvojili zlato za crveni barik, u Novom Sadu smo celokupni pobednici, u Aranđelovcu zlato, u Mladenovcu zlato, tako da smo uspeli kao mala vinarija da dođemo do eto nekih medalja. S obzirom na činjenicu da su, kao što ste čuli, vina porodice Pantić često okićena najsjajnijim odličijima, interesovalo nas je u čemu je tajna uspeha. Sam proces u vinogradu opet zavisi, rekao sam, od godine, od kišnih, od sunčanih dana, ali dosta mora to da bude zalamanja, mora da bude skidanja roda, da ne bude previše, da bi on dobio kvalitet, ne kvantitet. Tamjanike po Srbiji ima svuda. I svaka se razlikuje. Neka je više na mirisu, neka je više na ukusu, neka je kiselija, neka je slađa. Opet je taj teorar bitan, to je samo zemljište, mi smo ovde Kosma i cela u stvari, sve to pomalo, sve to utiče na krajni taj rezultat. Jednaka pažnja pridaje se i nakon berbe, kada nastaje vino i odležava u posebnim burićima. Pa oni dosta utiču, mi zabrali smo naš srpski hrast i onda smo tu umešali tipa da bude manje zagoreo, više i onda pomešamo tih 5-6 u taj jedan i onda napravimo tu kupažu. Otprilike godinu dana odležavaju u burićima. A kako je već pomenuta čuvena tamjanika, red je da saznamo kako ovdašnju opisuju ljubitelji vina. Ona je više, kako kažem, malo je manje na mirisu, ali više ima tela, na primjer. Takva je tamjanika ovde u Šumadiji. I vidim, ljudima se sviđa i definitivno to je naš favorit vinarije. Uprkos činjenici što ovde, kao što vidite i čujete, mesta za propuste nema i vinogradarstvo i vinarstvo je postalo deo identiteta porodice, izazova i te kako ima, priznaje nam Uroš. Naime, proizvodnja je poskupela preko 50%, te sada održavanje vinograda od 7 hektara izađe od 15 do 20.000 evra godišnje. A kada se na to doda i surova tržišna borba sa velikim vinarijama, možemo reći da su male porodične vinarije zapravo na ozbiljnim mukama. Spuste cenu, pa ne znam, manji kvalitet, a mi kao mali moramo da imamo i cenu i kvalitet, a onda imamo taj problem da ne možda naplatimo toliki rad, jer imamo radnike sezonske koji su skupi, ima prskanja, ima nafte i ti kao celokupno ne možda naplatiš taj krajni proizvod, a on, pošto ima veliku proizvodnju, on to spusti i on je u dobitku. Ja mislim da je ovo minimum, to su, ne znam, 700 dinara su boce, dijalog, monolog i dogovor, 900 je tamjanika, 2000 je barik, to je
za sad ljudi kažu cena i kvalitet je tu. Čak i možda i kažu dosta ljudi da podignem cenu, ali opet smo, se vraćamo na onu priču, nema posle ko da kupi. Ili, na primer, takođe imamo problem i sa trgovcima. On kupi kod tebe za 1000 dinara, a u kafiću ga prodaje za 3. Umesto da se svi dogovorimo da nebitno, u kafiću nek stavi za 1700, u tebe 700, on ide, njemu ide, meni ide, ali ne, sve ide puta 3, puta 5, puta. I sam to je isto jedan od problema. Kako je situacija kod nas malih vinara? Mislim da ćemo se svi više opredeliti da prodamo grožđe ove godine, za sledeće opet sve zavisi. Ne, vina ima, naravno, uvek ostavimo jedan deo novog i starog, da bi imali, naravno, da, šta da se piju vinari. Još jedna otežavajuća okolnost došla je sa pandemijom koronavirusa, za koju smo mislili da će do sada biti stvar prošlosti. Nažalost, na terenu se čini da se posledice i dalje osjećaju. Pa ta korona, ja mislim da je sve nas udaljila. Ja mislim da to je najveći problem, da se ljudi manje druže, manje viđaju, manje piju. I mislim da je to za sad u mojoj vinari najveći problem, što i dalje nismo se povezali onako ko pre korone, nego smo se više odaljeli. Pa više se dolazilo i ovde i više se dolazilo i u vinograd. Dosta su ljudi se družili, pa ne znam, organizujemo u vinograd roštilj, prase, sve je moglo po dogovoru. Sad nekako toga sve manje. Koliko god da su prethodne godine pokazale da mogu da budu teške, nema predaje kod Pantića. Neguje se tradicija i proizvodi i ispija vrhunsko vino. Najviše volim taj vinograd i taj osjećaj da je to neka živa stvar. Da se on menja, da vi odete, on je svaki dan drugačiji, kao dete, mislim, kao... I onda, eto, ponese se neka flaša gore, sedne se i onda posle nekog napornog rada vi popijete tu svoj trud, taj što vam je dao. I onda ja mislim da to nema cenu. Borba, ljubav, borba, želja, nema odustajanja. Nema odustajanja da bi se imao kvalitet, kad tad će neko prepoznati kvalitet u zemlji Srbiji. Sigurni smo da smo već na dobrom putu, jer je sve više oni koji bi da probaju ta vina sa dušom koje se proizvode u manjim porodičnim vinarijama i gde se gosti tokom poseta i degustacije osjećaju kao kod kuće. Mi smo svog favorita u blizini Beograda pronašli i vas gledaoci ovom prilikom pozivamo da otkrijete i vi zašto je vinarija Pantić naš izbor.